večeras. A sada, kao što je moja koleginica Tanja najavila, naš gost je Nikola Kumanović, direktor zajednice ribolovaca Južna Mora 2. Nikola, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kakva je situacija na Bovanskom jezeru, budući da dolaziš iz tog kraja? Pa situacija je standardna, kao i svake godine. Bliže se poslednje slave, bliže se kraj godine, Sveti Nikola. Znači, naše aktivnosti polako se pojačavaju. Pojačavaju se i aktivnosti nekih drugih. Da, sa druge strane. Nažalost, tako je kao i prethodnih 20-21 godinu koliko mi upravljamo ovim ribolovnim vodama. I uprkos činjenici da pojačavamo, ajde kažemo, kontrolu ribočuvara, činjenice da i dalje ima zaplenjenih mreža, da se i dalje krivolovi i da dalje ima prijava. Ajmo prvo o situaciji, onome što smo napravili u nekom periodu od ranije, budući da znamo da ne goje ni one prase pred Božić, već Boga mi uhvate zalet mnogo ranije. Kako izgledale te kontrole? Šta smo na terenu zaticali? Pa dobro, u zadnjih 20 godina mi smo relativno sredili dosta situaciju na Bovanskom jezeru i svim drugim ribolovnim vodama. Kako je bila neka situacija pre 95. godine, kad smo mi formirani i počeli da funkcionišemo, situacija je drastično promenila. Nažalost, Bovansko jezero je specifično, ima puno vikendica, ima par stotina vikendica, ima par sela po obodu jezera, tako da uvek postoji potencijalna opasnost od ljudi koji se bave nezakonitim radnjama. Znači, mi generalno to ne možemo da sprečimo. Trudimo se da smanjimo obim na neku razumnu meru, uz pomoć nadležnih državnih organa kao što je policija, tužilaštvo, nadležna republička inspekcija, lokalna samouprava. Znači, u saradnji svih tih nadležnih institucija može da se ta ribokrađa, znači sprečavanje prodaje ribe na pijacama i sve ostalo, što indirektno dovodi do nemogućnosti njihove prodaje ribe. Tako da su sve to neki metodi koji dovode do sprečavanja tog obima nedozvoljenih radnji. Da li sada imate takođe one kontrole i noćne i svakodnevne? Koja je dinamika? Pa, nažalost, tu se malo ribolovci na sretku viđaju. Znači, vi morate da se opredelite. Uglavnom se krađe vrši noću. Uglavnom je rad na bovnu specifičan, odvija se više u noćnim satima nego u dnevnim. Tako da, ribolovci nas preko dana ne vide, onda misle da nas nema, da ne ide kontrola. A vi preko dana ako radite, onda kontrolište ribolovce, dok onda zapostavljate ovu drugu kategoriju ljudi koji se nezakonitim ribolom bave. Tako da je dosta vremenskog perioda od tih 8 sati koliko oni rade, se odvija u nekim popodnevnim satima kad nas ljudi u principu ne vide, ali to ne znači da nismo prisutni i da nema rezultata. Upravo. Da li znamo o kom broju govorimo, onako prosečno, koliko ima onih koji se bave krivolovom? Pa možemo da govorimo o prosečnom broju mreža. U tih krivolovaca ne možemo da govorimo o broju. Oni se paze, znači vrlo je teško uhvatiti njega na delu sa nedozvoljenim sredstvima u rukama, jer na sudu je vrlo specifična situacija, znači ne prolazimo mi uvek na sudu kako mi očekujemo. O tome ćemo posebna priča. To je posebna priča, ali se trudimo, znači, na Bovanskom jezeru, Južnoj Moravi, koji su najatraktivnije vode do Bovanskom, pa u ovih naših 20 godina radi se o više stotina kilometara oduzetih mreža i više hiljada podnetih prijava. To je ovako rezultat. Više hiljada podnetih prijava i odmah ćemo da govorimo o mreže. Znamo, pratimo vaše akcije, na 3 meseca vi sečete te mreže, spaljujete, radite i to je slika koja sve nas zabrinjava. Jedan nemaran odnos prema prirodi, prema tom ribljem fondu, a s druge strane, da su kažnjene žešće, da je neko odgovarao ozbiljno za sve to, mi ne bismo imali na 3 meseca 10 kilometara tih mreža, ogromnu površinu. Pretpostavljamo da je tako. Ako nekog lupiš po džepu, ako nekog sankcionišeš, onaj drugi će da razmisli da li će da krenu u tu priču. Pa naravno da je tako. Znači, samo represija. Kod nas znači jedino represija po džepu pomaže, ali ta represija znači da neko i presudi to. Znači, nije samo represija na papiru, nego znači to treba da se dovede do kraja. A s druge strane, oni se stvarno puno paze, ti koji se bavi takvim stvarima, oni se paze i oni znaju kazne i oni čitaju zakon i oni su edukovani, nažalost. Mislim, i oni su edukovani, znaju svoja prava. Tako da vrlo je teško uhvatiti ih na delu sa svim dokaznim materijalima u rukama da biste mogli da budete 100% sigurni na sudu. Tako da i tu moraju ljudi da znaju da to nije baš tako jednostavno. Uđete čamce na vodu, zateknete, podnesete prijavu. Nije baš uvek tako. Da. Da li je i kada poslednji put neko kažnjen da vi znate da je platio kaznu zato što je krao ribu? Vjerojatno ima, ali nažalost više ima ljudi koji se bave ribolom bez dozvole, tako neki, da kažemo, blažim prekršajima. Ali opet, nažalost, mi smo institucija koja se izdržava isključivo od prodaje dozvola za ribolov.
Znači, mi silom prilika moramo da sankcionišemo i ribolovce koji ne vade dozvolu, jer to je naš jedini izvor prihoda, znači nemamo nikakve druge dotacije, nemamo izvore, nemamo donacije, nemamo ništa iz budžeta od Republike, znači isključivo živimo dozvola za rekreativni ribolov. Tako da, nažalost, moramo da jurimo sve na vodi koji se bave nekim nedozvoljenim radnjama, da ljudi vade dozvole, da bismo imali sredstva, da možemo da jurimo i onu drugu stranu koji se bave, na primjer, mrežama, dinamitom i tim drugim nedozvoljenim radnjama. 415-0703, tema je ribolov, tema je ribokrađa, tema su ribolovačke dozvole. Nikola Kumanović, direktor zajednice ribolovaca Južna Morava 2 je naš gost, pa ukoliko želite nešto pitati, samo izvolite. Pomenuli ste Nikole dinamit. Da li je moguće da se dinamitom bije rib, mislim? Pa naravno, kod nas možda to nije toliko uobičajeno, ali je to vrlo, ne znam, vi treba da budete u tom momentu, na tom mestu, da biste ga zatekli kad baci. Znači, imamo informacije od ljudi koji su čuli eksplozije, ali vrlo je teško da se vi zadesite u tom mestu kad on bude bacio dinamit. Pobiješ i mlađi, to je strašno. Ne samo krupnu ribu. Kolika je šteta samo. To je strašno. Ali je vrlo teško vi uhvatiti nekoga na delu kad on baci dinamit. Druga stvar, kad se baci dinamit, ta riba se skuplja nizvodno, na primjer 100 metara, ne tu gde je bacio. Tako da, ja ne znam koji u Srbiji, vrlo malo ima poznatih izvršilaca sa dinamitom, jer vi morate, druga stvar, ljudi neće da se zameraju, neće da svedoče. Iako je neko vidio nekog, obično kritike budu upućene nama, ja i to razumem, mi smo korisnici ribolovnih voda. Interesantno je da bi sad, posle, da kažem, 4 godine, trebao da izađe konkurs za dodelu ribarskih područja. Šta to znači? Pa to znači da bi sad trebalo na 10 godina se dodeli ribarsko područje. Do sad smo imali 3 godine privremeno, po godinu dana. Ipak je 10 godina jedna sigurnost, duži vremenski period i za ulaganje u opremu, vozni park, sigurnost ljudima i da rade svoj posao konkretnije, poštenije, da kažem uslovno rečeno, da imaju razloga i da se zamere u svom poslu. Vi ste stalno na po godinu dana dobili, ljudi ne znaju šta će da bude sledeće godine. Na 10 godina vi imate jednu sigurnost, počeo od znači, zapošljenih da rade svoj posao mnogo bolje, da firma više ulaže u opremu, u vozni park, u čamce. E da, kako stojimo sa voznim parkom? Znam, kupovali smo Lade Nive, imamo neke lampe, te noćne, imamo čamce na elektromotore. Ja mislim da imamo možda najbolji trenutno vozni park i opremu u Srbiji. Znači, kupili smo prošle godine 3 terenska vozila, imamo ukupno 6 automobila, 10 čamaca, imamo jedno 5, 2 benzinska motora, 20 konja, 8 konja, 4, 3, 5. Znači, za akciju sada ovaj... Mi smo možda najopremljenija trenutno ribolovačka služba u Srbiji. A šta znači to ribolovačko područje? Dakle, mi dobijamo da gazdujemo, recimo, vodama na jugoistoku Srbije, Zavojsko, Bovansko, Brestovačko jezero, Južna Morava, Nišava. Pa nešto nije baš tako, znači, postoje granice ribarskih područja, to je izašao u službeni glasnik. Izašle su nove granice ribarskih područja, vi na konkursu konkurišete za ribarsko područje kojim ste upravljali ili kojim nameravate da upravljate. Znači, ribarsko područje do sada je Srbije istok, mi smo imali deo, nova granica i nova nazivi ribarskih područja, sad bismo bili ribarsko područje Južna Morava 2, Južna Morava 1, Timok, Dunav, pre to bila Srbije istok, bio je Srbije jugozapad, Srbije centar, sad su drugačiji nazivi ribarskih područja, drugačije granice. I vi na konkursu javljate se za ribarsko područje za koje želite da konkurišite i da upravljate tim područjem. Da. Jedna gledateljka pita šta se dešava sa ribom koju pronađete kod ribokradica? Koja je dalja procedura? Da li dajete možda u humanitarne svrhe? Koji je njen put? To je vrlo diskutabilno pitanje. Imali smo jednom 500 kg oduzete ribe. Mi smo došli u takav problem da smo morali da kupimo, mi kao firma, 3 zamrzivača, da kod svih privatno smestimo tu ribu. Ne možete da je date u humanitarne svrhe, ona bi morala prođe veterinarsku kontrolu da je za ljudsku upotrebu. Druga stvar, to je uvek predmet istrage, morate da je čuvate. Ja sam bio u tužilaštvu, mi smo takav problem sebi napravili da nismo znali, da ne znamo u buduće šta bismo radili. Znači, nijedna hladnjača nije htela da uzme tu ribu. To se desilo u nekim popodnevnim satima. Mi smo to morali da smestimo. Da kupite zamrzivača? Mi jesmo kupili. Ajmo da čujemo još jedno pitanje, pa ćemo vam se vratiti i na ovu temu. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, poštovanje, Bragović na telefonu. Pozdrav vama i vašem gostu. Pa evo, imao bih pitanje, to oko reorganizacije vode, odnosno ribarskih područja, da li to znači da će i cene dozvola da budu manje, jer na neki način se mi i sužavamo, znači cene bi bile male. Nelogično je da ideš u Beograd i ne znam gde, ajde,
i da plaćamo 6.000 i nešto dinara mesec godišnje dozvola, to je malo mnogo u ovoj sadašnjoj situaciji, bez obzira na sve. Jer, ne znam, mnogo ima stvari koje bi rekao, ali ne bi da zauzimam vreme, možda još neko drugi kaže, morate makar 50% da smanjite cenu dozvola, ako ne više. Hvala, gospodine Blagoviću. Ajmo da govorimo i o cenama. Pa sad, nažalost, ili na sreću, zavisi sa koje strane gledate. Cena dozvole ostala ista kao ove godine, znači 1. septembra ministar određuje cenu dozvole za narednu godinu, cena dozvole ostaje ista, osim za kategoriju koja je bila povlašćena invalida, lica sa telesnom oštećenjem preko 80%, ona je bila 100. Novinara. Da, ona je bila 100 dinara, sad će da bude 600. Nažalost, ne postoje jeftinije dozvoli za manja područja. Granice ribarskog područja su granice ribarskog područja kojim vi upravljate. Dozvola za ribolov važi na teritoriji Republike Srbije. Znači, dozvola je jedinstvena i važi na svim ribolovnim vodama, osim nacionalnih parkova, već nekih tako izdvojenih. Postoji mogućnost, Nikola, postoji mogućnost da uzmemo dozvolu samo za Bovansko jezero, samo za deo Južne Morave, samo za deo Nišave, parcijalno. Znam da ne, ali... Ne postoji niko... Možda i nešto to da uvedete, ne, da? Ne. Naravno da ministarstvo odlučuje o ceni dozvola o granicama ribarskih područja. Postoji dnevna, nedeljna i godišnja dozvola i dozvola jedinstvena na teritoriji Republike Srbije. Dugo smo to čekali, ljudi su to pozdravili. Naravno da ima naših ljudi kojima je najbolja ribolovna voda, ona ispred kuće gde može da ode biciklom, gde nema neki trošak vi da odete bilo gde treba, naravno neka sredstva da odete kolima, da ponesete hranu jednu, drugu, treću, ali nažalost... Takva je situacija, dozvola važi za teritoriju Republike Srbije, cena je ta i mi tu ne možemo da utičemo niti da promenimo. Znači, tako je kako je bila. Samo da molimo Boga da ostane cena ista. Cena je ostala ista. Za 16. Cena je doneta 1. septembra, da, cena je ostala ista kao i ove godine, kao i prethodne. I ta nova dozvola važi od 1. januara. Važi kalendarsku godinu od 1. do 31.12. Ne od datuma kupovine do sledećeg godina datuma, nego za kalendarsku godinu važi. Postoji mogućnost uvek na kupovine na više rata, znači preko sindikata sigurno na 6 rata, možda i na više. Kad ko krene da kupuje dozvolu? Evo imam još par pitanja. Neko će da kaže, dajem tolike pare, pa očekujem da suzbijete ribokradice, jer oni ne pecaju sportski, ali očekujemo da nešto tu poribnjavate, da pustite neku mlađu. Radimo na tome. I koliko radimo? I da li dovoljno radimo? Radimo na tome, naravno, u smislu vi sad morate da imate 10-godišnji program upravljanja. Znači, za novi konkurs biće dodela ribarskih područja na 10 godina, imate program upravljanja na 10 godina koji obuhvata i 3 monitoringa. Sad za neku cifru, mislim, malo je smešno pričati o parama ljudi koji nemaju para za dozvolu, ali da znaju da se izrada takvog jednog programa na jedno veće ribarskog područja kreće od 25.000 evra na gore. Znači, vi morate nekoj instituciji naučnoj da platite iznos za izradu srednjoročnog programa, u čemu je sve predviđeno i broj praktično na neki način zaposlenih i ulaganje sredstava i poribljavanje i sve na taj program, ministarstvo daje saglasnost. Znači, sve što radimo, radimo uz saglasnost naučne institucije i ministarstva. Znači, nije to sa spisak lepih želja šta mi želimo, hoćemo ili nećemo. Druga stvar, na tržištu nema baš tako veliki broj proizvođača autohtonih ribljih vrsta. To, nažalost, mi ne možemo da promenimo, nije ni naša krivica. Znači, vi kupujete na tržištu za poribljavanje ono, nažalost, čega ima. I to treba da vam predvide u tom planu poribljavanja. O količinama je diskutabilno govoriti, znači, želje su jedno, mogućnosti su drugo, a nauka je treće. Znači, kako kaže nauka, ministarstvo da saglasnost, u skladu sa tim mi vršimo program upravljanja ribarskim područjem. Da li je bilo trovanje ribe u ovoj kalendarskoj godini? Pa jeste. Na ovom području. Pa jeste, ne tako katastrofalnih, ali jeste, kao i svake godine, naročito u letnjem periodu, to su neke stvari na koje, nažalost, ne možemo da utičemo. Znači, vremenske prilike su isto bile ekstremne ove godine. Visoke temperature, nizak vodostaj, nedostatak kiseonika i na sve to kad neko bilo šta ispusti. U principu, sad više nisu zagađivači samo fabrike, nema ih mnogo. Imate vi bilo ko da neku cisternu posle prskanja opere, vi imate sigurno problem, jedan pomor, možda ne tog katastrofalnog obima, ali sigurno ima uginule ribe koje plivaju vodom, rekom, ljudi to vide, izađeš sa inspekcijom, uzmeš uzorak vode, ribe, ali... Na sumu kako to prođe, nikako. To su NN, 99,9% NN. Vi to primetite kad se to desi možda... Ajde, ima to sumničenog, da biste to dokazali. Pa vrlo teško je naći neku koja opra cisternu, neće niko da prijavi. Obično kad prijavi to bude sutra, prek sutra, obično redko ko može da prijavi na licu mesta. S druge strane,
Sigurno, pitanje da li bismo mi mogli sa inspekcijom baš tog momenta da se stvorimo. Inspektor pokriva 3-4 opštine, tako da je pitanje sve to povezano je s drugim. Ne da mi ne želimo, na kraju krajeva mi prvi stignemo. Znači, to je ipak naša obaveza, mi gazdujemo područjem. Da kažem, uslovno rečeno, mi smo plaćeni od ljudi da to radimo. I u principu, mi najbrže stignemo na lice mesta, ali nismo ovlašćeni da uzmemo uzorak vode, to mora nadležna institucija. Sklopili smo ugovor sa Zavodom za javnim zdravljem, da možemo o našem trošku, jer čekajući da se to sve ispuni, ta papirologija i zakonska procedura, prođe vreme, prođe par sati, taj talas ode nizvodno par kilometara i vi više nikad ne možete utvrditi. Nemate više dokaz, da. I nemamo dokaze. A kažite mi, koliko građani sami mogu da zagade bacanjem raznoraznog otpada u reke i jezera? Pa nije to taj tip zagađenja da će da izazove pomor riba, ali ima nas dosta i ribolovaca, ima i dosta građana. To se najbolje vidi po obalama naših reka, koje su prepune flaša, kesa i svega ostalog. Pogotovo posle izleta. Nažalost, apelujemo na to. Stavili smo i burad i kese za đubre. Neko ispoštuje, neko ne ispoštuje. Najbolje bi bilo kad bi svako sa sobom ponuo to đubre da ga baci nazad. Naravno da nije teško, ali mislim, mi možemo samo da apelujemo kroz sredstva informisanja, medije. Udruženja rade i škole ribolov sa decom. Znači, trude se da počnu da edukuju decu od malena, međutim, internet i sva ova tehnologija je napravila tako da vrlo malo interesovanje postoji među omladinom za ribolov. Malo interesovanja? Naravno da je malo. E, to je. Gledajući po mom detetu, znači, malo interesovanje postoji. Ja sam nedavno Nišao i vidio jednu fantastičnu sliku gde je otac bio sa dva sina i onda su kao dali zadatak, svako će po 4 ribice da upeca i upeca jednu ribicu, pogledaju, tap, vrate. Jednu ribicu vrate. I onda je bilo ono, pa kaže, evo toliko mačaka ovde, nahranite mačke. Ma daj, pusti. E, to je prava edukacija. Da. Dejan Jovanović se zove taj mladić. Pitao sam i za ime. Nije bila kamera pri ruci da snimim. Da čujemo, je li tako? Da. Ajmo, čujemo pitanje. Dobro jutro, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Slušamo vas. Evo, postavim pitanje, bilo je reči oko brane na Nišavi, da se podigne malo vodostaj. Da li ima neke saznanje, Nikola, je li to? Još nešto pored toga? Pa vjerojatno bi posle bilo bolje poljubljavanje. Kad imamo bar neku rezinu vode. Jel vi pecate inače? Da. Gde najčešće? Pa obično kod vodova gore, u Bašte. I kakva je ova godina bila po pitanju ribolova? Mnogo slaba. Slaba? Mnogo slaba. Da li bi... Hvala vam. Da li bi moglo zajednica ribolovaca da utiče, da se, ajde kažemo, podigne malo nivo Nišave, što bi automatski omogućilo i, ajde kažemo... Možemo da izađemo sa predlozima. Na Nišavi su i postojali baloni, neko ih izbuši i seko, koji su praktično na neki način pregrađivali Nišavu, zajazili je, podigli vodostaj, međutim, to je uništeno. Posle toga nije postojala inicijativa da se to obnovi. Međutim, mnogo bolja ideja je bila naša koju već propagiramo 20 godina u Ženevi, starom koritu Nišove, gde bi bilo jedno veštačko jezero, malte ne u dužini 2 km, tip Ade Ciganlije. Iz dva dela bi se gradilo, znači za sve sportove na vodi. Za sve aktivnosti na vodi bi bilo, ali, nažalost, taj projekat koje, ja mislim, udruženje Nišava platilo par hiljada maraka u to vreme, znači da je to bilo pre možda 15. godine, projekat postoji. To bi bilo, to je bila Ada Ciganlija u Nišu, ali... Koliko puta smo to čuli od gledalaca, zašto Niš nema tako nešto? Fantastično izgleda prostor. Ja kada je onaj rafting, odnosno spust iz Nišavu, kad krenemo od proseka prema Nišu, uvek zastanemo jedan neverovatno dobar prostor. Kako bi to moglo dobro da bude, baš to kaže Ada Ciganlija? To su projekte koji su republičkog nivoa, znači to su vratno u milionima evra, to je čak bilo iznos, veliki iznos za izradu projekta za udruženje. A kamoli o finansiranju ne dolazi u obzir. Mislim, naš kapital za 100 godina ne bi bio toliki da bismo mi mogli to da isfinansiramo. Znači, to pitanje grad Niš da li bi mogu sam da isfinansira. Da. Dakle, to je na čekanju. Nažalost izgleda na čekanju. Nažalost, da. Dobro. Šta je u narednom periodu vaš raspored rada? Nastavljate i dalje sa kontrolama? Radimo, mi smo praktično korisnici do 31.12. Tada nam ističe ugovor. Očekujemo svaki dan da izađe konkurs, znači sad je, da kažem, uslovno rečeno prioritet. Naravno da smo optimisti posle 21. godine. Ispunjavamo sve uslove po zakonu koji su propisani za konkurs i za konkurisanje za dodelu područja. Znači sad svuda u Srbiji postoji mala tenzija oko toga, ima dosta korisnika. Možda će da se javi novi korisnici koji će da konkurišu za ribarska područja. Tako da je sad, ja mislim, to onako glavna tema među korisnicima,
da se ispoštuje taj zakonski rok kad bude izašao konkurs, da se konkuriše za vode i da se svi nadaju koji su dobro radili da će da ostanu, da budu korisnici. Znači, mi ako bismo dobili, a nadamo se naravno svojim radom, rezultatima, brojnošću, opremom, onda bismo mi, tako reći, bili korisnik od 95. godine. Znači, bili bismo 31 godinu neprekidno korisnik i mislim jedini u Srbiji da bismo bili korisnik jednog ribarskog područja, prirodnog resursa. To je znak samo da je neko imao poverenje u nas ako nam je tako jedan bitan resurs dao na upravljanje toliki niz godina. I misli da smo mi svojim radom opravdali to. Upravo tako. A ribočuvari, odnosno ribokradice, oprez, jer vas motri kontrola. U večernjim satima, popodnevnim i večernjim satima posebno. Dobro, ajde, ja se nadam da smo, ako smo uspjeli uopšte probudimo svest, ma kakvu da se ne radi to tako, bit ću srećen, ali bojim se da neko ko planira to, on to radi sistemski i da teško da može da odustane. Ja se nadam da ćete vi da budete prvi, da imate ekskluzivni intervju, ako budemo dobili ribarsko područje na 10 godina. E, onda će druga priča da bude. Da, onda će druga priča. Pa dobro, opet je to neka koncesija gde imate vi onda mogućnost da uložite i možda u neke druge, možda u neke rimnjake ili nešto. Morat će zakon da bude restriktivniji po tom pitanju. I da se sprovodi, naravno. I da se sprovodi. Za kraj imamo jedno pitanje gledalca i završavamo ovu temu. Dobro jutro. Dobro jutro, po drugi put Bragović na telefonu. Kažete. Pa evo, postavio bih gospodinu pitanje. Veoma malo se pridaje pažnja na čišćenju korita Nišavskog. To kad vodostaj bude nikakav, kad nema maltene vode u Nišavi, pa moglo makar može da se organizuje nešto ne parcijalno, nego na nivou železničkog mosta pa gore do Vrežinskog, da se ona trava malo uništi, da se malo trava izvadi, ono je ruglo, pa smrdi kad nema vode, pa ne znam šta reći, znači, nije sve, sva stvar u članarini i ovo. Ja ne znam kakav je njihov plan rada, ali 60. kusur godine sam, čini mi se, prošle ili preprošle godine vidio da je malo negde u centru, malo vađena ta trava čišćeno, ali to je ništa prema dužini reke koja protiče kroz ovako naš lep grad. Hvala lepo. Hvala. I prijatno. Nažalost, čovjek je potpuno u pravu. Možda smo malo zapustili Nišovu. Više smo sa tim akcijama bacili akcenat na Bovansko jezero, na Oblačinsko jezero, na čišćenje, gde se to vidi pre i posle našeg čišćenja, obično pre 1. maja. To je katastrofalna situacija kad mi očistimo pre 1. maja, kad se vidi slika posle 1. maja. Nažalost, uvek je odziv slab ribolovaca. Uglavnom izađu ribočuvari koji ne mogu da izbegnu, oni su zapošljeni, oni moraju da izađu i sigurno smo zapostavili Nišavu i da bismo trebali u narednoj godini možda da bacimo akcent baš na Nišavu. I verovatno ćemo to da uradimo. Zapamtili smo šta ste rekli. Naravno. Hvala vam puno što ste bili. Hvala i vama. Zahvaljujem vam, Nikola. Da, bio je sa nama Nikola Kumanović iz ribočuvarske službe Južna Morava 2, je li tako? Zajednica ribolovaca. Zajednica ribolovaca, da. E, sad u nastavku gledamo reportažu Lagune, malo vas nagrađujemo i pričamo i najavljujemo sajam knjiga u Nišu.